Građani Sremske Mitrovice su zadovoljni kvalitetom javne rasvete. Kažu da je grad dovoljno osvetljen i da nema mračnih predela tokom noći. Međutim, na naše pitanje kada se nešto pokvari u većini slučajeva nisu znali da nam daju odgovor kome treba da prijave. Pa Elektrovojvodini, verovatno. Jeste li do sad imali problem nekad vi? Ne. Pa jesmo. Evo tu ja živim ovde 4. kuća, pa kad ne stanem i zovem. Valjda je Elektrovojvodini. Proces je prilično jednostavan. Kvar građani prijavljuju svojim mesnim zajednicama koje nakon toga naloge prosleđuju resornoj upravi, oni daju na izvršenje nadležnom preduzeću. Iako deluje komplikovano, sve se rešava vrlo brzo, kažu. Ono što mogu da kažem da imamo jako lepu saradnju, naravno sa građanima i naravno sa gradskom upravom. Naravno, naše naselje je poprilično osvetljeno. Ima delova koji su trenutno, da kažem, neosvetljeni, ali to je u proceduri. Ekipe komunalija smo i danas zatekli na terenu kako postavljaju potpuno novu rasvetu u delu gde će uskoro biti novi tržni centar i trgovinski objekat u ulici Bulevar Konstantina Velikog. Popravke su izvršene u svim selima, ostalo je još Radenković, Ravnje i Jarak. Trenutno je ekipa završava noćaj, tako da smo imali jedan velik i zahtevan posao. Možemo najaviti takođe u narednih 40 dana da se završava i postavljanje javne rasvete kod Lidla. Tako da naše ekipe su izuzetno vredne na terenu, radi se i naš grad sija. Podsjećamo, problem se može prijaviti od nedavno i putem aplikacije prijaviproblem.rs.